Możesz ze mną iść do namu, a kupać. 6 sekund. I onda sam ja njoj predložio da zapravo ja kupim taj mikrofon, da ga ona koristi, da bih ja mogao da se čujem sa njom i da budem siguran da je to zapravo ona, a ne neko drugi, kapiraš? Mislim, ti nećeš ovdje stvarno deliti da kupiš mikrofon. Pa je toliko jadno? Pa, malo je jadno, malo je smiješno, ali je dobro. Slušaj, ti u mesto što mene zezaš, možda bi mogla da mi daš neki savjet. Ti si žena, ti valjda treba da znaš. Znam, možda riba isti mezo kao ti, možda se postidela. Ne znam, razmisli malo. Kako više ništa, okej? Okej. Ajmo da nazovim. Jako mi je drago što ste svi došli. Može to ono za sve? Može? Super! Živjeli! Živjeli! Ali nikad ne zaboravim pa ću prodati za poslušnju. Jesi pojela sendvič za uši? Bio super. Bio super, poslovila sam u paradajz. To ti je puno uspjeha. Što da radiš, Stanka, malo kapiraš? Pa što srce hladno, to ga ne odobrava.